poručnik Jean-Claude Mbappé. Sjajna glumačka ekipa Aleksandar Đurica, Radoslav Milenković, Mladen Andrejević i Marko Baćović i aktuelne teme današnjice u režiji Egona Savina garantuju mnogo smeha. Iza komedije ispredaju se drugi slojevi teksta Nebojše Romčevića. U osnovi je priča o Srbinu koji ćerki u Pariz nosi sarmu, a carinici na aerodromu pomisle da je on opasan terorista. To slažu, to je ovako kao pesnica veliko i to se slaže u lonac, krčka se 3 sata minimum, doda se slaninica gore da dobiješ metod. Pa evo, to vidite, imate. Taj paket deluje sumnjivo zbog opšte situacije koju svi sada živimo, to su ti kontrole na aerodromima rigorozne, a i pored tih kontrola dešavaju se teroristički napadi, svi su sumnjivi, niko nije siguran, tako da je paranoja dostiže onako jednu visoku tačku i onda sve može da bude sumnjivo, pa i sarme. Zapravo reč je o tome da je u tom satiričnom miljeu i tom satiričnom tkanju Nebojše Romčevića jedan od likova i neko ko trpi i bori se za svoja prava protiv rasizma, a zapravo se pokazuje u nekim situacijama kao veliki rasista i to je zapravo priča takođe o ljudskoj prirodi i o tome koliko smo svi u jednom svetu u kome su ukinuti svi principi, u svetu neprincipijelnosti, u svetu ne ni dvostrukih aršina, nego valjda koliko je ljudi, koliko je interesa, toliko aršina i ima. Savremene i životne teme publika prepoznaje i uspeva da im se nasmeje. Nema tu dovoljno fanatizma! Nemojte moje! Do ovog trenutka si se kvalifikovao da budeš lokalni političar. Ne. Jako je veselo i uzbudljivo i poučno. Vole ljudi, puno je, smešno je, ali nije onako jeftino smešno, kako bih rekao. Pa, publika je, reaguje je odlično, smeju se i vrlo su zadovoljni, jer je stvar je prilično dobro napravljena i smešna sama po sebi. A osim toga što je smešna, ona je negdje fantastično aktuelna, jer govori o nekom sadašnjem trenutku u svetu, i koja je sama po sebi toliko blesava da nije potrebno mnogo dodati farse da bi to bilo tako. I zapravo cela predstava je zamišljena tako da kako se situacija razvija, tako se i žanr menja. U početku je jedna obična komedija, pa postane farsa, pa na kraju eto poprima i neke elemente groteske tipa Monty Pythona, prosto se igramo na tu temu. Predstavom Pasivno pušenje Zvezdara teatar je počeo ovu sezonu. Sedišta su i dalje popunjena do poslednjeg mesta za svako izvođenje, a naredno je zakazano za 10. decembar na sceni Bata Stojković.